I pozdrav ljudi, evo nas ponovno u Pro Gaming i danas ćemo igrati jednu potpuno novu igricu Stranded Deep, znači izašla je prije, ne znam, nedugo, možda mjesec dana, tako negdje, da vidimo. Vrata, ne vidite, op, nešto piše. Ne. Popis. Ok, idemo dalje. Izgleda da ćemo se srušiti. I da ekran je crno, ne znam šta se događa. Ne, u vodi smo. Popis. I ne vidim nikoga od, znači, ljudi, nema nikog živog, vjerovatno. Šta sad? Opa, evo. Da vidimo gdje smo, znači to nade u otok. Idemo na njega. Tu ćemo ne postaviti ovo da nam ne ode. Idemo. Da vidimo šta to ima. Šta mogu uopće uzeti, šta mogu napraviti. Op. No. To imam nož. Protected flame. Ok. Valjda mogu jesti, tako nešto. Evo rak. Da vidimo šta ima se na ovom očku. Lišća. Ok. Uže, to će mi vjerovatno treba. Sad, mislim da mi treba znači kamenje da bi napravio sjekiru ili nekakav čekić, tako nešto. Ali kao što tu vidimo, nema kamenja koje mogu uzeti. Mogu još uzeti? Mogu. Ok. Znači tu nema. I ništa, na ovom otoku nema skoro ništa. Evo, isto rad. Ništa, idemo dalje. Idemo probati otići na neki drugi otok. Znači, čitao sam na internetu i na YouTubeu, ova igrica još u alfi, tako ima još nekih bugova i tako, još to nije riješeno. Ali nisam mogao doći kada je snimam baš, sviđa mi se igrica.
dosta duboko već. Evo ima i riba u moru, to mi se isto sviđa. Ovaj znači brod je potonuo. Ostavit ćemo ovo tu. Ne! Dobro je, skoro mi nam je ispalo. Znači tu ćemo ostaviti. Idem samo po ovaj kovčeg, dalje ne idem ono koji se izgleda. Ajde. Idemo. Ne. Ne još čega tu. Tu nema. Ajde probati unutra. Tu ne može ući. Ne idem ja dolje. Moramo brzo izaći van, inače tu ima i morskih pasa, tako da ono, trebamo se paziti. Da vidimo, vratit ćemo jedan štap, vratit ćemo jedan, tako da možemo ovo primiti, idemo. Da ima neki opet tamo, a ništa idemo na njega. Da vidimo, koliko je sati, dobro, 10, sada ćemo sutra večerom tamo. Vidite, ovdje se doli ništa ne vidi. Znači, jako je duboko, vidimo ribice neke. I još uvijek nema morskog psa, što je dobro. Ne, ona je morski pas. Čega. Ne, to su dva, tako jedan. Idemo što brže da se ne vidio. I idemo vidjeti koliko je sati. Već 11:45. Evo ga, ovdje vidimo već malo bolje. Morski pas. Kragu. Ne! Imam osjećaj kao da me ono hoće prekrenuti i tako nešto. Idemo. Ima još jedan tu brod, to ću otići stražiti poslije. I evo nas, stigli smo. Idemo se spati. Evo da. Ok, šta ti je? Vuli! Gle, našli smo Vulija Hrvoja.
I to će biti moj prijatelj. Pa ne, kako ćeš ga nazvat? Pa Vuk se zove. Da vidimo. Stavi ga na kamer. Samo malo. Moramo nešto. Ajde ovo popiti. Ne, možda ne možemo popiti. Da, gladni smo, ne možemo popiti. Onda idemo ovako. Šta nam tu ne treba? Idemo pojasniti. I pojeli smo, tako je. Sad ćemo uzeti ovo. I samo malo kako se radi, ne vidim. Ako to bacim, onda treba nam i ovo, ne znam koliko komada, sad ćemo isto baciti. I uđe valjda. To. Sad imamo ovo. Ovo ćemo sve pokupiti. I eto ga ljudi. Sad ćemo vidjeti šta još ima. Znači račići šta je ovo. Ok. Vidimo. Ovo je malo onako veći otok. Još jedan kamen. Ja ću to uzeti svaki slučaj, možda sam zatreba. Uživaj se. Je, uživaj. Uživaj. Imam dva. Uživaj. Ništa. Samo. Imaš dva vukova. Ne, nije da ga samo. Ja sam dva da. Ništa još ima. Nema ništa. Inače ovdje na sve možete vidjeti da ste gladni, željni i tako to. Da vidim. I tu nema ničega. Ako ničega posebno, evo. Evo se zvijezda u moru, lijepo. U morski pas. Inače mogu biti morski pas, treba mi kao neka sablja ili tako nešto. Samo malo. Vidim se mogu to gledati. Samo možda, ali ne nešto. Ok. Morski pas. Neki otok se ponaći. Tu nema ničega. Znači tu je kamen, ali ne mogu ga uzeti, imam full inventory. A ništa, moram uzeti. Ova sve isto. A ništa da ćemo ovo. Ovo ne možemo. Vidimo koliko sati. 3 sata, neću ići nikud, ovdje ćemo otići preko noći vjerovatno. Zato što ono, nećemo preko noći ići nikud, to je ono, jako teško, zato što, da. Ima morski psa više. Puno morskih pasa ima tako, idemo dalje. Ništa, idemo ovo istražiti, idem probati da istražiti. To je neki veći brod. Mogu preko. Ne možeš. U kraju, može se vratiti. To, idemo. To. Šta? Samo malo. Nemoj vodu baciti. Ne vodu baciti. Ne možemo popiti, moram nešto iskoristiti. Baci. A ništa ovo, prvo ćemo baciti. Hoćemo se uzeti, mogu uzeti. Ja sam si opet. Bucket, sea oil. A nemoj. Ne, to nam ne treba, a ne. Torch. Aha, sjedlika, to nam može zatreba. Pa, Baci. ne smo bacili, ja mislim. Jes. I nestalo je. Ne. Mislim, nema pojma djelo. Nema veze. Voda.
to uzme. A kako da uzmem? Možeš, Mogu? imaš jedno. Tako. Idemo tu da vidimo šta ima. Može pogledati. Evo ga. Tu je, koji blag. Ali tu. Neću uzeti ipak. Jer nemaš četiri. Trati četiri na motor. A zapravo možda će mi trebat kasnije. Za neki, znači, ako napravim čamac ili tako nešto. Sad, ništa, i ovo će mi se dati, ljudi imamo toliko stvari tih. I onaki radi, na nas, ne budu navesti. Tako je, idemo. Ajde. Idemo brže da ne bude morski pas. A nema veze, a dođe on kruži od sebe. Što ovo travo, mrzim travo, nekako ono jezivo izgleda. I evo nas tu. Da vidimo. Okej. Da vidimo koliko sati, znači već je 5 sati popodne. Ja spiti kako to. I ljudi, samo malo da vidimo šta bi još mogu napraviti. Ja vidim da su tu ovi, idemo još ovo napraviti. Idemo, drvo pada. Jao, koliko sjamo. To ćemo sve ostaviti tu ovako lijepo vani. Možda nam zatreba i... Idemo ovdje. I dolazak sunca. Evo ga, imamo stikova. Tako trend. Evo, imamo ono svega, znači nećemo biti gladni ni žedni, vjerovatno. Malo jesmo gladni, dobro. I ljudi moji, to je bilo to što se tiče ove epizode. Završavamo i pretplatite se, subscribeajte i doviđenja do sljedećeg klipa. Bok!